gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Vektor. Moje ime je Aleksandar Raković. Danas se nalazimo u jednom nesvakidašnjem, ali krajnje lepom ambijentu. Naime, u gostima smo kod glumca Aleksandra Srećkovića. Aleksandre, hvala ti što si pristao da govoriš za emisiju. Hvala i vama na pozivu. Čitajući intervjue nekih starijih glumaca, prvi put sam se sreo sa jednim fenomenom koji se javlja u pozorištu. Naime, saznao sam da glumci nakon odigrane predstave imaju taj problem da se neko vreme nakon predstave ne osjećaju baš sasvim svoji, odnosno da im je potrebno malo vremena da se vrate u sopstveni život. Da li se to događa? Pa to zavisi naravno od vrste uloge, a zavisi i od vrste glumca. U svakom slučaju se to pre svega odnosi na neke veće i u tom emotivnom smislu teže i zahtevnije dramske uloge. I postoje uloge koje zahtevaju takvu vrstu učešća na samoj sceni od strane glumca, emotivnog učešća, i zahtevaju da glumac pronađe određene emocije koje naravno kopa iz nekih svojih ličnih emotivnih iskustava, i kad se to probudi, to je jako dobro za predstavu ako je uklopljeno u konce predstave, ali takođe zahteva i određenu vrstu, pa mogu da kažem i ljudske, ali i profesionalne snage da se to izdrži, i zahteva određeno vreme da se iz toga prosto izađe. To nije samo slučaj u pozorištu, dešava se to s vremena na vreme i na filmu, u zavisnosti od toga, naravno, kažem, kakva je uloga u nekim komičnim i burlesnim i lakšim žanrovima, nije tako veliki emotivni atak na glumca. Međutim, u nekim klasičnim dramskim predstavama, da, dešava se. Ja sam imao ta iskustva sa, recimo, Hasanaginicom, gde kod Jagoša Markovića igramo tu predstavu već 20 godina u Beogradu, a i nekih 6 godina u Tiftu, u jednoj drugoj produkciji, ali je to ta ista uloga, Bek Pintorović, koja je onako vrlo emotivno teška i zahtevna, i posle predstave je potrebno neko vreme prosto da se ta energija i adrenalin koji se uđe u krvotok tokom predstave, da se to sve spusti, da bi mogli prosto se vratiti u sebi i da se vratimo u neke normalne tokove. Ja sam, recimo, kad sam snimao film Bankarska međa, imao par scena gde sam morao da čak da tražim slobodan dan posle toga, jer su bile užasno jake, intenzivne scene nekog onako suštinskog ljudskog zla, i da bi se to sve iskopalo, prosto čovjek mora to da nađe u sebi, ali kad se završi kadar i snimanje scene, prosto to ostane, i onda je potrebno neko vreme da se čovjek rehabilituje i da se isfiltrira, što bi se reklo, da se vrati u normalu. Tako da to nije nešto neobično, to je prosto deo našeg posla, jedan težak deo, ali i deo koji donosi u stvari najviše zadovoljstva. Prosto toliko se uživeti u lik, da to što lik osjeća i što ima kao svoje motive, potrebe, da bude toliko iskreno da prosto uđe u nas. Mi smo baš zato i profesionalni glumci što imamo znanje u tom procesu koji se odvija nakon predstave ili nakon snimljenog kadra, da se vratimo u normalu. E sad, tu zavisi kakav je ko čovek. Ima glumaca u istoriji koji su od nekih uloga nisu nikad mogli da se odbrane i prosto su ostale u njima, ali je to deo našeg posla. Mi da to ne umemo, ne bi mogli da igramo 40 godina razne uloge, prosto bi se negde zaglavili ili bi toliko rasturili svoj emotivni sastav da ne bi mogli da funkcionišemo posle u životu privatno. Ali je to, kažem, deo našeg posla i nije to ništa što je za nas lično ni novo, ni fascinantno, ali civile, kako ih mi zovemo, dakle ljudi koji se ne bave ovim poslom, to ovako im je čudno, prosto ne mogu da veruju da neko može da uđe toliko u psihu druge osobe da se ona zakači za vas, a vrlo je moguće i dešava se. I onda je potrebno malo, ili se neko osam, zavisi kako ko ima, je li sistem vraćanja, ili ja uglavnom moram da se sklonim, da se malo osamim da bi se izniveliso, i onda je sve normalno. Da li na to dodatnu problematiku i nameće situacija kada glumite lika koji je karakterno dosta drugačiji od vas? Pa dobro, mi u principu, koliko god je lik drugačiji, mi moramo negde da ga tražimo iz nekog svog iskustva. Naravno, to ne znači da smo mi takvi. Ako igraš, ne znam,
nekog ubicu ili igraš nekog psihički bolesnog čoveka, to ne znači da si ti takav, ali moraš da imaš određena iskustva i saznanja, zato mi i učimo razne stvari na fakultetu i kasnije u životu i čitamo dosta i o nekim ekstremnim ljudskim stanjima da bi mogli da ih dočaramo, a da to ipak nismo mi. Međutim, osnov toga kako doći do tog stanja i kako to stanje prilagoditi onome što ti igraš kao lik jeste neko kopanje po sebi. To je zapravo suština, je najteži deo našeg posla, to je to kopanje po svojim emotivnim iskustvima i znanjima i uklapanje njih u ono što je potrebno za lik. Tako da svaki lik u principu negde ima neki deo samog glumca, ali ima i ono što glumac zanatski i po onome što mu tekst daje, uklapa sa svojim iskustvom i pravi neku treću osobu, dakle osobu koju smo i mi i nismo mi. To je malo zamršeno, ali je to tako i to se vremenom prosto i uči, i vađenje iz emotivnog tog bunara koji svaki čovek ima. Mi smo prosto osvešćeniji samim svojim poslom i talentom da po tom bunaru kopamo i vadimo ono što je potrebno za lik. I to je u tom smislu i deo nas, ali svakako taj lik ne mora da bude apsolutno kompatibilan sa glumcem, ali mora da ima neke elemente koje glumac izvadi iz sebe da bi mogao da bude prosto živ, da bi mogao da bude uverljiv. Često od glumaca koji dolaze sa akademije možemo čuti da su pozorišne daske njihov život, da je mali ekran zapravo samo jedna mala ekskurzija. Zbog čega je to tako? Pa ne bih ja to tako mogao da kažem. Ono što je istina je da je pozorište najvažnije za stvaranje, kreiranje i učenje glumca. To je apsolutno tačno. Međutim, i televizija i film u određenim trenucima, u određenim projektima zahtevaju izuzetno emotivnu, jaku i zanatski veštu glumu. Tako da ne bih ja mogao da odvojim da je, mislim, prosto nije tačno da je televizija i film samo neka kao lakša kategorija glume. Samo je drugačija u svom izrazu, ali za sazrevanje mladog glumca i za kreiranje glumca i za održavanje neke glumačke forme u smislu samog zanata i u emotivne forme je pozorište presudno. I ja sam počeo u pozorištu i pozorište je nešto što čemu se uvek vraćam. Evo sad sam 3-4 godine se isključio bavio raznim snimanjima i sad se vraćam i u pozorište. Evo, upravo smo sa probe u Narodnom pozorištu radimo Vlast Nušićevu, Milan Nešković režira, moj drug. I pozorište je nešto što je osnova, ali, kažem, i drugi medijum i drugi oblici glume su također zahtevne. Nije to ništa manje teško i nije potrebno ništa manje zanata, čak možda i više za kameru, jer kamera ima i svoj poseban izraz koji je drugačiji od pozorište, koji također mora da se dobro uvežba i da se osvoji da bi mogao i na kameri da budeš prosto da budeš upečatljiv i da budeš istinit, jer mi svi zapravo kroz svoje uloge jurimo tu neku naš oblik istine, u smislu istine postojanja te osobe koju igramo nezavisno od nas samih. I to je sve jedna, kako kažem, elementi jednog istog posla. Nije to ništa, ni jedno nije ni vrednije, ni manje vredno. Jedino što je, kažem, gluma mnogo bolja za sazrevanje glumca, jer je u tom glumačkom, emotivnom, pa i u zanatskom smislu zahtevnije i teže se održava. Prosto, ako izađeš iz snimanja par godina, vrlo lako ćeš se vratiti. Ako izađeš iz pozorišta, tu se već teže čovjek vraća. Neke tvoje kolege, nakon izvesnog broja godina provedenih ispred kamere, se na kraju osmele da se bavi režijom. Da li se ti osjećaš spreman? Da, i neki vrlo uspešno to rade. Mislim da je to negdje i logično. To nije samo slučaj u našoj kinematografiji. Generalno, glumci posle određenog broja godina u poslu i iskustva počinju da se bave režijom što u pozorištu, što na filmu ili televiziji. Ja lično još nisam došao do toga da imam potrebu unutrašnju da budem u tom smislu neki vođa projekta i da ja budem dirigent tog nekog orkestra koji je
ispred kamere ili na sceni, što ne znači da u nekom trenutku se neću osmeliti možda da to uradim. Za sada samo vidim da prosto sve više znam i da mi je sve više se moje ideje i mišljenja poklapaju sa rediteljima. Dakle, tu sam negde, približavam se, ali imam dosta kolega, kod nekih sam igrao, koji su iz glumačkog prešli u rediteljski posao i to dosta dobro obavljaju. Prosto je zanimljivo da glumac koji je bio s ove strane pređe i na tu drugu stranu i onda ima mnogo bolji uvid u to kako komunicirati s glumcem, kako na sceni nešto izgleda, zato što je bio i sa druge strane. Ja mislim da je to logičan put, a što se mene lično tiče, vidjet ćemo, za sada još uvek ne. U prošlom veku je bilo dosta cenzure na filmu, znalo se tačno koje teme ne smiju da se diraju. Postoji li danas cenzure na filmu? Pa u tom obliku kako se, recimo u tom nekom socijalističkom periodu i kod nas i u Rusiji i u drugim nekim zemljama dešavala cenzura, toga sada ne postoji. Dakle, mi nemamo neko zvanično telo koje odobrava projekte. Cenzura postoji možda u drugim oblicima finansiranja ili nefinansiranja određene vrste projekata. Mada, kako da vam kažem, i u to vreme kada se kod nas kao zvanično postojala cenzura, svi filmovi koji su taj crni talas, filmovi koji su bili u tom bunkeru takozvanom, dakle bili zabranjivani, sve su to filmovi koji su snimani od državnih para. Dakle, država je tada dozvoljavala snimanje, a kada se snimi je onda odlučivala o tome da li će se i kada emitovati. Sada je druga situacija, sada jednostavno se neke stvari, neke teme jednostavno ne mogu da se isfinansiraju i tako se vrši neki odabir, a kada se film snimi, ne postoji neka vrsta cenzure, sem cenzure same publike koja ili želi ili ne želi da gleda neku temu i neko izvođenje te teme. Ali ja mislim da je za slobodu, naravno, u kreaciji je uvek moralo da se bori, to je danas situacija, ali da kreacija na kraju uvek pobedi. Da li u tom trenutku kada je stvorena ili malo kasnije, to je sad pitanje socijalnih okolnosti, ali u principu kreacija uvek pobedi i ako je kvalitetna, uvek postoji publika koja hoće da je gleda, makar morali da čeka 10-15 godina da to pogleda. Pored toga što si glumac, ti si muzičar. Jesi li ovo zanimanje malo zapostavio poslednje godine? Uslovno, muzičar. Ja sam samo bavio muzikom, a ne bih mogao sebe da nazovem muzičarem. Ja sam ovde u Kraljevu završio vanredno nižu muzičku, pa vanredno srednju za violončelo. Posle sam se bavio i kontrabasom. Sada uglavnom je od toga ostalo, s vremena na vreme pevam. Volim da pevam i negde otprilike i umem da pevam, što u mjuziklima, što ovako u nekim revijalnim predstavama ili programima. Ja sam neko koje, eto, mogu da kažem da imam to neko osnovno muzičko obrazovanje i da imam neki kvalitetan sluh i pristojan glas, ali za muzičara treba mnogo više i žara i mnogo više vremena i rada koje ja, nažalost, na instrument sam nisam dovoljno uložio. Možda u nekom trenutku kada bude više vremena se bude malo vratio na violončelo, to bih volio da nekako obnovim to nekadašnje svoje znanje. Nisam dugo uzeo instrument taj u ruke, ali je to instrument koji ima stvarno predivan zvuk, možda i najlepši gudački instrument za mene. Pa ćemo videti, zapravo bih najviše volio da se desi da mi je za neku ulogu potrebno, onda bih imao i motiva i vremena i mogućnosti da se vratim instrumentu. Ali što se pevanja tiče, to još uvek funkcioniše relativno često. Sad, tokom korone, nismo igrali mjuzikle, bar ne ove u kojima ja igram, ali sad nadam se da će ponovo da se vratimo na to. I imamo redovne neke u ateljevu već 20 i sad slagaću zbog ove korone, ne znam da li je 23 godine ili 22 godine, imamo pred novu godinu revijalno jedno predstavo koje se zove Brod plovi za Beograd, gde glumci svih mogućih pozorišta pevaju, igraju, recituju, ali uglavnom je pesma zastupljena i onda tu pevamo po 2-3 pesme svake godine. Ja gostujem po nekim emisijama stalno gde se peva i tako dalje. Volim da pevam i mene muzika na kraju krajeva je uvela i u Kraljevačko pozorište i kasnije u profesionalno pozorište. Moj prvi ulaz je bio preko muzike u Kraljevačkom pozorištu. Je bila predstava
običan čovek, to je po nekim Nušićevim pripovetkama rađeno, pa je bio muzički intermeco između, onda su mu iz muzičke doveli tu da trebalo im je violine ili violončelo, pa su uzeli mene i onda sam se ja tako uopšte našao u pozorištu i onda sam sve krenuo dalje, ovaj, svoju ljubav koja traje i danas prema pozorištu, a onda sam u ateljeu sa druge godine glume sam bio u predstavi Kneginja Foli Beržera, koju je pokojni Muci Draškić režirao, takođe je bio neki vodvilj koji ima muzičke intermece i onda sam tu došao sa kontrabasom. I to je bila moja prva pojava na profesionalnoj sceni, tako da sam ja muzici dosta dužan i ovaj, nadam se da sam je jedan deo duga odužio, a za ostalo ćemo videti do kraja moje kreativne karijere. Ako izuzmemo klasičnu muziku sa kojom sam se svakako bavio tokom školovanja u osnovnoj muzičkoj školi, sa kojom muzikom si prošao kroz pubertet? Šta si slušao kao mlad? Pa ja sam uglavnom slušao neki rock and roll koji je, ja sam zapravo bio kao srednjoškolac ovde u Kraljevu, sam bio ja mislim jedini u tom nekom hippie muzičkom fazonu, pa čak i u odevanju i sve, ja sam slušao tada ono Dorse, Janis Joplin, Stonese, Deep Purple, Pink Floyd, to je bila neka moja muzika u detinjstva. Onda sam, ne znam, ja nemam neki poseban pravac, ja volim i blues i jazz, prosto šta mi se dopadne to i slušam. Nisam za te elektronske smerove, tu se jednostavno ne nalazim, tako da evo ove godine sam bio svratio sam na Exit i tu je uglavnom neka muzika koja nije po mom ukusu, verovatno sam ja već i mator za to, ali sam našao, bio je, ne znam, Massimo, bile Almira Meduljanin, to je nešto što sam ja tamo odslušao, ovaj, Rundek, Hladno pivo, eto, to su neke stvari koje sam sad mogao da poslušam. A ovaj, i uglavnom to neke muzike iz 90-ih i 80-ih su nešto što ja volim i neku ono, izvornu ili staru kafansku muziku, ove nove, to stvarno ne mogu. Ovaj, ali mešam, prosto imam razne neke smerove koje volim. Volim klasičnu muziku da slušam, recimo kad vozim, kad putujem, uglavnom slušam klasičnu muziku. Volim Mendelssohna, Griga, Baha, Beethoven, Baha ovaj, više nego Beethoven, nešto malo Mozarta, imam stvari koje volim da slušam, ali su mi to neki, ovaj, Skandinavci su mi malo u klasičnoj muzici zanimljiviji. To prosto volim i jednostavno, ja volim da slušam muziku koja me nekad mi treba da me opušta, nekad mi treba da me zabavi. Volim da slušam uglavnom sve nešto, jednostavno sve što ima finu ono, melodiju i ritam. Ako ima samo ritam, to bez melodije, to ovo, sad što ima, to ono bunk, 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 to ne slušam. Javnosti je malo manje poznato da si ti predsjednik upravnog odbora šahovskog kluba Crvena zvezda. Pa ja se nadam da im je poznato i da će im biti još više poznato, jer mi je to važno zbog samog kluba. Ja sam zvezdaš od svojih ono dana iz osnovne škole, a ovaj, ja nisam neki šahista, moram odmah da kažem, ali sam ušao u klub iz želje da popularišem prvo sam šahovski klub Crvenu zvezdu, a i šah kao takav. Jer sam preko svog starijeg sina koji je bio ozbiljan šahista i dosta takmičio vidio koliko to ima pozitivan uticaj na odrastanje dece i prosto se zalažem koliko mogu da ponovo vratimo šah kao izborni predmet. On je bio u osnovnoj škole, bio u jednom trenutku pa je sklonjen, što je po mom mišljenju velika šteta. Mislim da je to jedna od najboljih stvari koja pogotovo danas deci može da se pruži za razvijanje perspektive, za razvijanje mogućnosti da prosto vide širu sliku oko sebe za razvijanje načina razmišljanja, ne samo tog konkretno šahovskog, već logičnog načina razmišljanja, dakle logičke postavke stvari, za razvijanje dobrog takmičarskog duha, fair play takmičarskog duha i za razvijanje prosto osjećaja samopouzdanja, snage. Sve to šah ovaj, daje deci i odraslima, naravno, ali kad krenu kao deca, to je mnogo bolje. I sad je moja glavna neka ovaj, motivacija tu je dakle, da šahovski klub Crvenu zvezdu vratimo na njegove stare staze, pre svega da se rešimo raznoraznih nekih finansijskih problema, a i da prosto malo vratimo šah u oko javnosti. Nekada je šah bio svuda prisutan, u svim novinama si mogao da pročitaš
najnovije šahovske partije, prednevnik ili poslednevnik, mislim da je prednevnik, to je radio i Ljubojević, i su bili prikazi nekih partije. Prosto šah je bio poprilično prisutan u vreme kad sam ja odrastao u medijima, sada ga gotovo uopšte nema. I eto, to je neki moj mali pokušaj da kroz ono što sam ja u medijima malo promovišemo i šah i da prosto što više dece opet krene da uči, da bi ulagali u generacije koje će doći, da mogu da imaju prosto logički način razmišljanja i da mogu da budu spremni za rat koji život donosi, jer taj rat je lepo sublimiran u ratu na tabli sa 64 polja. To je bukvalno ceo život je tu i sve što može da ti se desi, možeš da osjećaš u životu, osjetiš u jednoj dobroj šahovskoj partiji. To je dobra priprema. I mislim da je to i za vaspitanje dece izuzetno važno i evo, vidjet ćemo šta ćemo da uradimo. Nije baš da imamo previše sluha od strane vlasti za to, ali trudimo se da šah vratimo u škole. Mislim da bi to bilo jako korisno. Na imanju na kom se nalazimo peče se rakija, u ovom trenutku punom parom radi popularna vesela mašina. Da li je to tvoj hobi ili imaš namjeru da se zbiljnije baviš? Pa mi smo trenutno u Ratini, kod mog kuma Dušana Jerenića, na njegovom imanju. Mi tu, nas dvojica tu već godinama pečemo rakiju. On pravi vino, ja sam kod vina asistent, a u rakiji učestvujem. To je nešto što je naša prosto pasija i naš neki hobi i naša antistres terapija, njemu od njegovih poslova, meni od mojih. I nadamo se da ćemo u budućnosti, ne znam koliko se vidi ova bela zgrada iza, to je iz 36. građevina koju planiramo da u naredne dve godine prepravimo i doradimo u destileriju, a kasnije možda imamo i neku ideju za vinariju, ali to ćemo da vidimo kako se stvari razvijaju. Mislim da je to prosto, ovo je podneblje pogodno i poznato po rakiji i da to treba iskoristiti, treba negovati. Svi imamo nekog dedu koji je pekao rakiju i sa ovom globalizacijom to u jednom trenutku počelo jako da pada, međutim na moju radost sada se otvara sve više destilerije i sada možemo kvalitetnu rakiju da nađemo bukvalno u Beogradu u svakom kafiću, to do pre 15 godina je bilo nezamislivo. I počeli smo da prezentujemo konačno tu te svoje proizvode i strancima i da stranci počinju da prepoznaju rakiju kao jednu vrlo zanimljivu, a ne običnu i posebnu sortu alkoholnih pića koje oni do tada nisu imali prilike da probaju i počeli i izvoz rakije da raste, što je takođe vrlo korisno. Mislim da to je jedan od brendova na kome ova država može mnogo da i zaradi, ne samo u finansijskom smislu, nego i u smislu svoje pozicije sa proizvodima i tradicije. Mi ipak imamo tradiciju koju ne da ne potenciramo, nego deluje kao da je se malo istidimo. Ja sam, s druge strane, ja mislim da je tradicija nešto čime moramo da se ponosimo i što je utkano u svima nama, gde god da smo rasli. Da li smo rasli na selu ili u gradu i da je to nešto što prosto dugujemo generacijama pre nas da održimo. Osim toga je i zabavno, mi se tako i družimo, kreativno je, mi svake godine nešto novo pokušavamo, probamo, učimo na svojim greškama, učimo na iskustvima drugih i pravimo nešto što je veliko zadovoljstvo. Prosto ti kad imaš flašu u kojoj je rakija koju si ti ispratio od drveta na kome je rasla voćka do te flaše, to je jedan poseban osjećaj, pogotovo za mene koji se bavim poslom u kome proizvod mog rada nije materijalan, već je, kako bih rekao, fiktivan, efemeran. Meni je ogromno zadovoljstvo da radim nešto što proizvodi konkretan proizvod na kraju, u kome ljudi mogu da uživaju. I znaš i sam, kad pokloniš nekome rakiju koju si ti pravio, to je posebno vredan i važan poklon. Nemam nameru da ti nešto posebno laskam, ali ti si veliki glumac sa malih ekrana. Veliki, vidiš koliki sam. Mi smo ovaj intervju dogovorili praktično u dve reči. Vrata tvog doma su ovde otvorena, svako može ovde prijatelji, komšije da srate. Pa da, to je i običaj. Da smo u Americi, ovaj scenarij bi bio nemoguć. Pa ja ne znam to. Znači da mi odolevamo nekakovim tokovima svetskog globalizma. Vidi, ja u Americi nikad nisam bio i ne znam kako je kod njih. Oni su velika zemlja i sad verovatno je ovde ovako, onda onako. U principu, ono što ja znam, što sam putovao dosta sa predstavama po dijaspori, da naši ljudi nemaju
uglavnom ima nekih slučajeva koji imaju drugačije iskustvo, ali uglavnom nemaju previše hvale za taj socijalni život u zapadnim zemljama, pogotovo u Skandinaviji. Tamo jednostavno ljudi nisu navikli da se druže van eventualno ono lokala posle posla i to. Tu nema odlazaka jedno drugo kod kuće, nema slava, nema poziva na ručak, toga prosto kod njih nema. Između ostalog, zato ja i živim i dalje ovde, iako je bilo raznih ponuda, prilika da idem da živim negde drugo. Ja volim da odem da radim u inostranstvo, to mi se sviđa da snimam ili da igram predstave, ali nigde drugo ne bih živio, jer prosto ta vrsta komunikacije među ljudima, koja naravno nije uvek idealna, ali postoji, je nešto što je relativno specifično ovde za Balkan, znači ne samo za Srbiju, to znate. Znači taj XU i malo širi Balkan, to su takve vrste mentaliteta da mi volimo da se družimo, da ugostimo druge. To na zapadu jednostavno nije slučaj, što nije za prigovarati, prosto oni su takvi, tako su vekovima živeli, vaspitavani, jednostavno drže do svoje intime i smatraju da je to neka invazija njihove intime ako im neko uđe u kuću. Mi to imamo potpuno suprotno mišljenje i zato ljudi vole i sve više i dolaze stranci u Srbiju i svi uvek su oduševljeni kada odu, zato što smo mi prosto ljudi koji smo gostoljubivi. Volimo da nam neko priđe, volimo da ga poslužimo, volimo da poklonimo, volimo da mu ispričamo. Eto, i onda ti kad nekom pokloniš, kažem, rakiju koju si ti pravio, to je prosto jedna lepa priča. Ja sam čovek od priče, živim od priče i priča mi je uvek bila najbitnija, da li u pozorištu, da li na filmu, da li u životu. I to je prosto jedna priča koja fascinira ljude koji nisu iz ovakvog okruženja. I to je, ja jednostavno volim da neke te kvalitetne, tradicionalne vrednosti da se održavaju. Ja ne smatram da sve što je tradicionalno je loše, da sve treba menjati, mada sad je malo takva atmosfera generalno na globalnom nivou da sve staro ne valja. Ja se ne slažem sa tim, jer iskustvo pokazuje da kad se nešto previše radikalno menja, da se posle određenog vremena opet lagano sve vraća na neke osnovne vrednosti i starine. Naravno da je tamo bilo loših stvari, ali kako kažem, i sada ima toliko loših stvari da ne možemo o jednom vremenu da govorimo samo kao o crnom ili belom. Ali neke vrednosti koje su se vekovima kristalisale, osnovne vrednosti, mislim da ne mogu da se zamene bez obzira koliko se to pokušava. Sada će 2 godine kako se borimo sa koronavirusom. Da li si od onih koji se i dalje ponašaju krajnje oprezno ili ti je možda svega dosta? Pa i još kako, ja ni tu ne gledam samo crno-belo. Naravno da treba da budemo oprezni, ali ne treba da budemo u panici i ne treba da zaustavimo život, jer život jednostavno ne može da se zaustavi. Što se tiče korone, moramo biti oprezni, moramo učiniti sve što možemo da nekako zaustavimo taj krug zaraza, ali moramo da nastavimo i da živimo. Ja lično sam krajnje like po tom pitanju, ali ono što mi je jasno je da korona neće nestati, nećemo se mi probuditi jedan dan i nje neće biti. Ona je tu i moramo da naučimo da prosto svoj život usmerimo ka tome da možemo da ga živimo sa što manje rizika. Rizik uvek postoji, uvek je postoji od raznih bolesti, ali oprez naravno mora da postoji, ali ne panika i ne urušavanje apsolutno kvaliteta života zarad te neke opreznosti koja opet ne može da bude nikako 100%. Moramo naći neku sredinu da možemo da živimo, a da prosto držimo to pod kontrolom. Vidjet ćemo kako ide. Ja mislim da se tu prosto i moraju i mediji malo da se okrenu ka tome da život mora da se nastavi i da moramo da nađemo neki modus tog života koji će da minimalizuje rizik, ali da maksimalizuje mogućnost prosto života na koji smo navikli. Mi, čovek ne može da živi zatvoren u sobi, tu nemamo šta o tome da raspravljamo. Može neko kratko vreme, ali to ne može biti život. Prosto nije čovek tako napravljen, niti tako funkcioniše. Čovek je socijalna životinja i on mora da bude u kontaktu sa ljudima. E sad, taj kontakt treba da bude pametan. Ja ne idem lično po nekim u zatvorene prostorije gde je mnogo ljudi, sem kad igram predstave, nama su naravno publika je daleko, publika je pod maskama, mi smo svi kontrolisani i tako dalje, ali ne idem na te
koncerte, skupove, sve što je mnogo ljudi u zatvorenu na premijere i tako dalje. Za sada vidjet ćemo kako će da budu stvari. Ja lično mislim da prosto ne možemo da zaustavimo ni film, ni pozorište, ni kulturu uopšte zbog korone. Moramo samo da vidimo kako da funkcioniš. Ali da ne ulazimo u to, mislim da ćemo prosto naći taj modus, jer ovo već traje dovoljno dugo da ljudi moraju da počnu da funkcionišu na neki način. Nema druge. Sve više tvojih kolega se odlučuje da živi na selu. Tu su Nenad Jezdić, Branko Janković, Vuk Kostić i tako dalje, Pokojni Lani. Pa dobro, da. Ne žive, ali mnogo vremena provode tamo. I ja ih potpuno razumem, to je i moja neka ambicija. Jednostavno je ritam života toliko stresan i toliko brz i napet da to jednostavno prestaje da ima neki svoj kvalitet i taj, pogotovo s godinama, mir neki koji donosi sredina koja nije urbana je nezamenljiv i većina nas ima neka mesta gde odlazi kad god može, ali smo mi samim poslom vezani uglavnom za Beograd jer je kao i sve i pozorište je centralizovano i uglavnom se dešava sve u Beogradu i nešto par još pozorišta van Beograda, ali većina se sve dešava u Beogradu, tako smo tu silom prilika moramo biti tu. Međutim, sve što ne moramo se uglavnom trudimo da budemo negde napolje. Evo ja dolazim ovde, ne znam, ima ih raznih koji imaju ili po Fruškoj gori imanja ili još i dalje na Vuki, ne znam, na Mokroj gori. Svi imaju negde nešto gde beže, jer pogotovo naš posao je vrlo stresan. U današnje vreme mnogo se radi i sve to što se radi je pod velikim pritiskom i financija i organizacija i tuđeg mišljenja svakom. Znaš, mi se ne bavimo matematikom, pa kad kažeš da je 2 i 2, 4, tu nema ko šta dalje da ti, znaš, prigovara. A kod nas je druga stvar, mi smo, kažem, bavimo nekim efemernim proizvodom da svako može da da neko svoje mišljenje, onda i to stvara pritisak, mediji stvaraju pritisak i onda zato pokušavamo svi da sačuvamo zdrav razum time što ćemo da se malo sklanjamo i da imamo svoje ventile gde ćemo da se opustimo i da nivelišemo svoj stres nivo, level stresa. Kako gledaš na odnos savremenog čoveka i religije? Šta je čovek danas bez duhovnosti? Ti sad sve teška pitanja za peticu. Ja ne znam što ti kažem, ja sam verujući čovek i mislim da je, da pre svega duhovnost ne moramo da vezujemo striktno za religiju. Duhovnost i religioznost su dve različite stvari koje imaju svoje oblasti gde se preklapaju, ali i ne moraju. Ono što jeste važno je da u tom smislu duhovnosti se ne gubi empatije i ljubav prema, što između ostalog svaka religija i propoveda, ljubav prema čoveku, onom do sebe i onom dalje od sebe. Prosto toga vidim da nedostaje, da savremena civilizacija pokušava i u dobroj meri i uspeva da čoveka okrene njegovim željama i motivima samo na sebe i da stvara gomilu individua, da nema jedinstva, da li je to jedinstvo nacionalno ili jedinstvo u okviru, ne znam, neke kaste zanatske ili kakvo god jedinstvo, ali prosto da imamo osjećaj da postoji nešto van nas, nešto veće od nas, da postoji nešto što se zove zajednički interes. To se dosta gubi i vidim da pogotovo mlađe generacije isključivo razmišljaju u tom nekom materijalnom nivou, koji naravno da nije nebitan, ali se vremenom shvati da nije jedini nivo u kome čovjek funkcioniše i da zapravo nije ni najvažniji nivo u kome čovjek funkcioniše. Mislim da će tu, da je već nastupila kriza duhovna, dakle ne govorim isključivo o religioznoj, već o duhovnoj krizi i o krizi empatije, krizi ljubavi. Ali dokle god ima ljudi koji su spremni da vole i da opraštaju, bit će i civilizacije. Kad ne bude, prosto civilizacija neće moći da funkcioniše. Tako da, kao i uvek, pojedinci, kojih nije malo, ali su opet pojedinci, drže negde taj nivo ljudskosti u opštoj populaciji. Odlazeći iz Kraljeva za Beograd na akademiju, na koga si najviše mogao da se osloniš od kolega glumaca? Da li su ti u susret izlazili kraljevački glumci?
Pa, mene je Dugalić spremao za akademiju, mi se znamo i družili smo se još i ovde u Kraljevu i u pozorištu i u srednjoj školi i tako dalje. On je par godina ispred mene bio na akademiji. Od starijih kolega ja sam se dosta razgovarao i dosta smo bili bliski, Marko Nikolić i ja. On je bio takođe u Narodnom pozorištu gde sam i ja tamo neke 2000-te došao iz ateljeja. I on je bio čovek koji mi je dosta pričao o starom Kraljevu, koji mi je pričao o starim Kraljevčanima, koji me upoznavao sa nekim starim Kraljevčanima i prosto, da li zbog toga, igrali smo dosta zajedno, što smo se zbližili ovako i na nekom ljudskom osnovu. Pre svega smo bili povezani time što smo iz Kraljeva i što je on poznavao i mog strica i mog oca i mog dedu. On je stari Kraljevčanin i još neke očeve mojih kasnije prijatelja su bili njegovi prijatelji. Prosto smo imali neke bliske teme i ljude koje smo poznavali, on više, a manje, jer je, naravno, to je bila njegova generacija, ali smo znali iste ljude. I uvek je bilo lepo i zanimljivo sa njim razgovarati. S Dugijem i dalje, naravno, kad god se sretnemo, se ispričamo sa Zemčom, volim da popijem čašicu i da se ispričam. On, međutim, i on mnogo radi i ja mnogo radim, tako da naš posao, uglavnom se družimo kad se sretnemo na projektu, što, hvala Bogu, se dešava. A u privatnog vremena mi ni nemamo nešto mnogo, uglavnom ga koristimo za porodicu, pogotovo on koji ima daleko veću porodicu od mene. I taj, upravo je to onaj stres o kome sam govorio, prosto nema dovoljno vremena koje možeš da posvetiš druženju, ni sa svojom porodicom, ni sa svojim prijateljima, i onda se jednostavno ne viđemo koliko bi želeli da se viđemo. Ali šarajmo, takav je posao, bolje nego da smo u rudniku. Mada je rudnik verovatno pošteniji posao nego naš. Jesi li raspoložen da prokomentarišemo nedavne događaje, neprijatne iz sveta kinematografije, Mika? Ne, nisam. Vidi, kako ti kažem, Eva nas je lepo rekla, ja sam par puta kao mlad glumac bio svedok kafanskih tuča među glumcima, rediteljima, producentima, toga je uvek bilo od kad postoji pozorište i film i sve ostalo. To su stvari kojim se sad dižu iz proporcije, ne znam zašto i sa kojim ciljem. Svakakvih gluposti je uvek bilo, samo što sada mediji su daleko spremniji da na tom tu kosku da glođu nego što su ranije bili. Ništa to nije što je sad neka karakteristika posebna ovog vremena. Ja tu nemam neko posebno mišljenje, niti sam zagovornik toga da se o tome mnogo nešto raspreda. Prosto što se više tome pridaje značaja, to dobija svoj veći značaj. Ja ne želim da tome dajem bilo kakav značaj. Možemo li da napravimo neku paralelu između onoga što je Kraljevo pružalo mladim ljudima u vreme kada si ti bio tinejdžer i onoga što pružalo? Pa relativno možemo. Ja sad nisam toliko upoznat sa time šta se u Kraljevu nudi, jer ja ovde kad dolazim, odem kod majke ili dođem ovde u Ratinu, nisam ne znam kako funkcioniše Kraljevo. Ono što znam je kako funkcioniše, kad sam ja bio tu, čini mi se da je imalo bolju atmosferu za neko kulturno uzrastanje nego sada, jer u vreme dok sam ja bio u Kraljevu, mi smo imali dva bioskopa, dva i po bioskopa u stvari, jer smo imali i Dom vojske je bio bioskop vikendom, a imali smo Sutjesku i Ibar, sada imamo samo jedan. Imali smo pozorište koje u to vreme uvek svake godine maltene uzimalo nagrade na smotri amaterskih pozorišta stare Jugoslavije. Tad je, čini mi se, bilo u Kuli ta smotra. Imali smo prve kafiće u staroj Jugoslaviji, zapravo drugi kafić posle Beograda, Zlatnog papagaja, je otvoren u Kraljevu. Imali smo 3-4 kulturno-umetnička društva. Ja sam svirao u Železničaru i putovao sa njima i tako dalje. I prosto bilo je manje stanovnika je bilo, Kraljevo je bilo mirnije mnogo, sad je Kraljevo isto jedan vrlo užurbani grad, koliko ja mogu da vidim. Ja u svom detinjstvu nikad nisam video gužvu u saobraćaju, sad nikad ne dođem, a da gužve nema. I prosto količina ljudi koja prolazi Kraljevom, to nije ono što sam ja imao iskustvo kao klinac. Mislim da je bilo mirnije mesto, ali verovatno su sva mesta bila mirnija, to je samo moje iskustvo iz Kraljeva. Pretpostavljam da Kraljevo ima sad
nešto drugo da nudi, mislim, ima dobre škole i dalje, što je imalo i u moje vreme, znači veliki broj, sad ne znam tačno, ali ima jedno 8-9 srednjih škola. Ono što nema, što je bilo u moje vreme, to je jaka industrija. Ovo je bio jedan ozbiljan industrijski centar. Bilo je dosta para koje su bile ulagane u kulturu, u muziku. Ovde su koncerti bili redovna stvar. Svih moguće, ono, ceo Crni talas je prošao kroz halu sportova, sve smo mi to slušali. Sad ovde ko dolazi i kad dolazi, ne znam. Ali je, verovatno svako vreme ima svoje. Ja lično, mi se više sviđa Kraljevo iz mog detinjstva. Ja sada nemam ni neku želju da se vratim u Kraljevo. Moja želja je da se vratim negde ovde u Vratinu ili negde malo bliže Beogradu, ali svakako u neku ruralnu sredinu gde mogu da imam svoj mir i da se bavim stvarima koje me u slobodno vreme zanimaju. Ja sam odrastao u Vratini i volim da se bavim svim mogućim poslovima. Većinu i znam da radim i to me opušta. A Kraljevo prosto volim i uvek ću ga voleti, to je moj grad i kakav god da je, u kakvoj god da je fazi, to je moj grad i ja sam jako ponosan kad god se Kraljevo pomene i ne daj Bože da neko nešto loše kaže o Kraljevu, to ne dozvoljavam. Evo sad vidim da je bio i koncert, tri harmonike, četiri zlatne, Novica nam je umro, on je bio isto planiran za to. I to je bilo planirano i na većem nivou da se održava u Beogradu i tako dalje, nažalost zbog ove korone i svega je smanjen obim svega toga, ali hoću kažem, Kraljevo ipak ima neke svoje i događaje i ljude koji ga u najboljem svetlu predstavljaju u bilo kojim oblastima, što u privredi, što u kulturi, muzici, bilo gde, u sportu. Aleksandre, hvala ti na ovom filmu. Hvala i vama. Dragi gledaoci, vama hvala na izdvojenom vremenu. Doviđenja i prijatno.